Jan Zdihan iz Stare Pazove nije časio časa kada je u pitanju obnova spomen kuće Janka Čmelika u Staroj Pazovi. Pokazao je dobru volju želeći da da svoj doprinos i bez ikakve naknade uključio se u radove na obnovi ovog spomenika. Bog toga da ima Pazova nešto. Koliko mogu da učestvujem, da pomognem. Biće tu još posla, još ću malo raditi. Pošto sam ja u penziji i ima malo vremena i pa eto, hoću tako da pomogne malo društvu. Zahvaljujući projektu turističke organizacije opštine Stara Pazova i Zavičajnog muzeja u Rumi, ovo zdanje dobit će sasvim novi izgled, što će svakako upotpuniti i turističku ponudu ovog kraja. Ideja je nekada se prikaže suživot Srba i Slovaka, ali naravno prvenstveno izložba koja će biti otvorena u oktobru mesecu, planirano da bude u oktobru mesecu otvorena, prikazat će eto, 250 godina od dolaska Slovaka u Staru Pazovu i tu će biti naravno izloženi svi oni predmeti koji su obeležili istoriju, koji su naravno sačuvani, koji su obeležili istoriju Slovaka, bit će jedna prednja soba u kojoj će izgledati iz perioda 30. godina. Naravno ima i starijih predmeta. Poslednjih nekoliko godina Staropazovačka turistička organizacija izdvajala je značajna sredstva kada je u pitanju obnova ove kuće, a završetak radova koji su u toku očekuje se u oktobru mesecu. Gde će biti ovde postavka, muzejska postavka, ozbiljna muzejska postavka sa muzejskim mobilijarom i nakon da se mi na teritoriji opštine Stara Pazova ne stidimo svojih korena i da kažemo da ćemo imati prvi etnomuzej u Staroj Pazovi. Inače, Čmelikova rodna kuća izgrađena je 30. godina 20. veka i predstavlja svedočanstvo o teškim vremenima i ljudskim sudbinama koje je vodila želja i ljubav prema narodu i domovini, navodi se na sajtu Virtualnog muzeja opštine Stara Pazova.